Na jugu Srbije u poplavljenim područjima stanje se normalizuje, vodostaj reka su u opadanju, ali je vanredna situacija i dalje na snazi u 17 opština. Kolika je šteta na magistralnim i regionalnim saobraćajnicama i da li su ovog jutra svi putevi u Srbiji prohodni? O tome ćemo da razgovaramo sa Zoranom Stojisavljevićem. On je izvršni direktor sektora za održavanje i inače rukovodilac štaba zimske službe u putevima Srbije. Dobro jutro, dobrodošli i hvala vam što ste ovde. Jel može jedan presek stanja ovoga jutra? Dakle, kakva je situacija na državnim putevima prvog i drugog reda? Što se tiče prohodnosti i opšte korišćenja puteva, mreža državnih puteva prvog i drugog reda je apsolutno normalna. Naše ekipe su blagovremeno intervenisale, sve su raščistile, kao što ste i vi u dosadašnjim vašim izjavama o stanju na putevima i rekli. Znači, problema nema, osim ovih stvari koje možemo da i podvučemo kao elementarnu nepogodu, a to su ove poplave koje su izazvele prekid saobraćaja na jugu dole, južnom delu Srbije. Dobro, je li dalje tamo ima zastoja? Voda se povlači. Zato što se povlači? Voda se povlači. Državni putevi su prohodni, ima par lokalnih puteva koji su neprohodni, koji su niži. U nižim delovima se voda još uvek zadržava, ali mislim da će u toku dana to biti sve... Koliko je to kilometara puteva koji su bili poplavljeni? Pa, to je negde oko 50 kilometara puta ukupno. Pa nije to malo? Da. Uprilično, da. Ali kada kažemo poplavljeni, mi pomislimo u redu, to je samo voda koja kad se povuče, sve nastavlja da funkcioniše normalno, međutim, nije, voda oštećuje puteve. Jel vi radite prvo procenu štete ili prvo vraćate put u normalno stanje stvari, pa onda kažete ovo nas je koštalo toliko i toliko. Šta su prioriteti kad se ovakve situacije desi? Pa prioriteti su putevi po prioritetima. Znate, mi putnu mrežu delimo u tri prioriteta. I po prioritetima se ta stanje i snima, sagleda, stručne ekipe izlaze na teren, snimaju štetu, vrše procenu i daju se hitni nalozi za otklanjanje šteta kako bi se uspostavio normalan saobraćaj na tim putu. Pa je vam otišla ekipa na... Ekipe su prisutne. Sve vreme su ekipe prisutne. One su prisutne kroz svoje redovne aktivnosti zimskog održavanja. I onda kada su naišle na te probleme, su poslale informacije, dodatne ekipe stručnjaka su otišle na teren, snimaju, čekaju da se situacija smiri da bismo mi mogli na jedan pravi način da intervenišemo i da to završimo. Šta je vaša procena? Kada biste mogli da dobijete presek stanja? Pa mi dobijamo permanentno. Mi smo već i juče dobili neke izveštaje, tako da... Pa šta piše u tim izveštajima? Da su putevi poplavljeni, da su kanali puni, pre svega to moramo da odradimo. Da očistimo kolovoze, da očistimo kanale, da spremimo kompletan putni pojas za odvodnjavanje, za neke naredne vode, sve drugo... I to se pretpostavljam radi već danas, jel? Pa da, rade juče. Juče? Od juče. Pa od juče su već počeli da rade. Naravno, na jugu dole, od Leskovca, Bujanovca, Bela Palanka, Pirot, videli ste... Snimci su bili veoma... Evo, gledamo sve vreme dok ste vi ovde. To su snimci praktično od pre tri dana. Ali kada se desilo ovo sa poplavama, čini mi se da smo svi bili iznenađeni. Dakle, imamo sneg u isto vreme kada imamo i poplave za koje smo negde mi smatrali da im nije vreme. I kada smo pričali sa ljudima koji su i bili na terenu i koji su zaposleni u MUP-u i koji su pomagali tom stanovništvu, kažu, ništa čudno nije ovo zato što je u pitanju ljudski nemar. Dakle, zapušteni kanali, evo ovo što ste i vi malo pre pomenuli, i tolika količina đubreta prosto nije imalo gde voda da ode, a pala je veća količina kiše, a zemlja je već bila natopljena i vlažna. Jel postoji i ko je ta služba koja se bavi upravo tim kanalima? Jeste to vi? Vidite, to je sve regulisano zakonom. Pa nasmejali ste me zato što je to permanentan problem sa kojim se mi srećemo u javnom preduzeću Putevi Srbije, sa kojima bukvalno godinama ne možemo da izađemo na kraj. Koliko god mi da očistimo, toliko narod prlja više. Razumete? Pa ne razume. Pa ne razume.
Mislim da svako u Srbiji razume i takako dobro. Ako znamo koliko, kada bi vam samo rekao koliko mi smeća sezonski iznesemo sa autoputa. Smeća, klasičnog smeća, izbacivanje otpada kroz prozor automobila na autoputu i koliko to nas košta, vi biste se zaprepastili. A molim vas mi kažete. Naši kanali koji služe za odvodnjavanje puteva, dobro, da naleže voda, da ode do recipijenta nekog, do nekog potoka, do neke reke, služe kao deponija za uskladištenje koje kakvog đubra. Od stajskog đubra iz štala do onog đubra redovne potrošnje otpada iz kanta za smeće i oni sami... To je u redu. To, naš, neko, e, postoji, ko je zadužen za te kanale? Postoji komunalna inspekcija koja to treba da obilazi. Ali postoji neko ko to treba da čisti. Zakonom je definisano da u naseljenim mestima svaki ispred svog dvorišta mora da očisti kanal, da pokosi travu, da očisti onu ćupriju, ulaz, znači, u svog dvorišta, međutim, to niko to ne čisti. Tu su najveći problemi. A puteve van naseljenih mesta ima, a da imaju status državnog puta, to čistimo mi permanentno. I to su ogromne cifre na godišnjem nivou koliko to košta. Pa koliko košta? Pa preko 400 miliona košta, na primjer, čišćenje kanala i tokom cijele sezone na mreži od 16.000 km puta. No, to je stvarno dobro. A, dakle, aj samo na sneg da se sada... Mislim, ja koliko shvatam, to đubre je ne reši problem. Ja, evo, verujte mi, ja radim ovaj posao 20 i nešto godina, ja o tom đubre tu, o kanalima, pričam od kad sam počela da se bavim ovim poslom. I nekako mi se čini kao, dobro, vi ste, odnosno ne vi, mi smo svi zajedno, jel, neodgovorni, bacamo đubre kroz prozor, bacamo đubre ispred naše kuće, zapuše se neki kanali, dođe do poplave, sanira se šteta, idemo dalje do prve sledeće prilike. Kako je moguće da ne možemo da rešimo sistemski taj problem? Mislim, meni to nije jasno uopšte. Nažalost, mi se setimo tog problema samo kad nas zadesi. Ovako, kad nas zadese ove poplave, kada nas zadesi... A do tada nam ne smeta, jel? Do tada nikome ne smeta đubre, kesa pored puta, šta ja znam. Mi gledamo naše komšije, naše sugrađane koji prolaze, bacaju kesu, mi prolazimo pored njega, nama ne pada na pamet da ga opomenemo, da to pokupi, da baci tamo gde mu je mesto. A čekajte, ako niko ne čisti to, recimo ne čisti uopšte niko te kanale koje su uz puteve, jel tako? Čistimo, mi čistimo sve kanale uz mrežu državnih puteva van naseljenih mesta. Čak i u naseljenim mestima, tamo gde su manje sredine, gde nisu sposobni da rade, to mi radimo. Dobro, a vi sad pričate o kanalima koji nisu u vašoj nadležnosti, je li tako? Pa očigledno. Očigledno. Pa su ovi bili u vašoj nadležnosti? Ne. Nisu. Dobro, pa u redu, pitam. Recite mi, šta se dešava sad, nam je minus, kreće, barem prema svim najavama stiže nam taj neki ciklon koji će nas smrznuti dodatno, idemo na minus 10 prema najavama meteorologa, jel su spremni svi, rizle, so, jel svega ima dovoljno? Moram da se rasmejem, što bi se smrzli na minus 10? Mi pamtimo temperature u Beogradu na minus 22, na primjer, pre par godina, nije to bilo tako davno. Jeste, nije bilo davno. Zašto praviti paniku od svega toga, zima je januar mesec, pa neka, i zima nam je lepša i zdravija kada je niža temperatura. I neka bude i minus 10 i minus 15, putari su spremni, putari su već očistili sve puteve, putari imaju kompletnu opremu, mehanizaciju i materijale za posipanje puteve uskladištene na svojim putnim bazama. Ekipe putara dežuraju 24 sata od 1. novembra prošle godine i ta dežurstva su organizovana do 1. aprila ove godine. Tako da tu nema samo se razlike u stepenu angažovanja. A stepen angažovanja se uvodi na osnovu vremenske prognoze koju dobijemo od hidrometeorološkog zavoda. Ali već sad treba da posipate nešto tako? Mi imamo, posipamo. Trenutno je na snazi drugi stepen angažovanja. To vama ništa ne znači, ali ako kažem da je angažovano od juče 288 ekipa koje obilaze svako jutro i svako večer, svako popodne, puteve posipaju tamo gde je to potrebno, jer su nam putevi vlažni iz više razloga. Prvo stvaraju se kondenzije, onda se preko dana otapa sneg koji je pao, negde preliva put, pa su oni vlažni. Sve to u večernjim satima smrzava. Da to ne bi napravilo poledicu, led, mi posipamo materijalima, što čistom solju, što mešavinom soli i rizle, a što čistom rizlom. Sve zavisi od terena gde put prolazi. Dobro. Ste zadovoljni kako ste... Ja sam prezadovoljan. Kako ste do sada sve odradili? Pa ja sam prezadovoljan. Ne mogu da kažem da mi smo stvarno na jedan pravi, adekvatan i blagovremen način
to uradili. Imali smo problema, ne možemo, kada se radi posao zimskog održavanja, mi se putari permanentno srećemo sa problemom različite vrste. I opravdano i neopravdano. Neopravdano je kada nesavesni vozači bez zimske opreme odu na skijanje, odu na Koponik ili Zlatibor i onda tamo zaglave, naprave kolonu od 300, 400, 500 metara i onda naše ekipe budu čak i zarobljene u toj koloni, ne mogu da odrade svoj posao. Znači, bukvalno smo ometeni. A opravdano je, na primjer, kad sneg je elementarna nepogoda, ne može neko da predvidi u kom će talasu i na koji način i u kojoj količini pasti, ili, na primjer, kada drveće ovo po teretom snega, padne tamo negde, obori. To je opravdano i tu dođe do zastoja. Ali ekipe su opremljene sa alatom koji to rešava i sve smo mi to rešavali u jednom najprimerenijem roku. Hvala vam mnogo na gostovanju i hvala što ste nam sve ste nam objasnili. Samo još da naučimo da vozimo kako treba po ovom vremenu. Pridržavati se ograničenja. Ja sam to pre neki dan isto rekao. Kaže, mi u zimskim uslovima i planom zimske službe i zakon mi je definisano da se vozila mogu kretati putevima od 40 do 60 na putevima drugog reda do 40 km na sat, a na putevima prvog reda do 60 km na sat kada su ovakve. Ko se god pridržava te brzine, nema problema. Neće imati. Neće imati, pa i nije ni bilo problema ti. A onaj ko želi, ko žuri, ko voli da vozi brže na snegu, na ledu, onda on ima probleme. Mora da očekuje probleme. Hvala vam na gostovanju.